extra. Voice e posto su ako si neša razumeš različitost. Ako si neša poličenje si dobrote. Ako si neša plemenici drag mio, predivan. Ako si neša, nisi prepreden, nisi lukav, nisi manipulator. Ako si neša, dolaziš na svaku probu. Ako si Neša, mi ne znamo kada ideš da snimaš. Ako si Neša, baviš se ovim poslom, a duboko si porodičan čovjek. Ako si Neša, verujući si čovjek. Ako si Neša, ne želiš i ne moraš da se svrstavaš. Ako si Neša, veliki si učitelj. I ako si Neša, ostaćeš zapamćen za uvek. Ako si Neša, bit ćeš za uvek voljen. O tebi će se pričati i ti ćeš biti zaista istinska legenda. Kako sam te uvek zvao. I ovih 20 godina, kad god sam dobio poziv da radim u pozorištu Boško Buha, prvo sam Nešu stavio pod mene. Bez ideje šta će biti. Najvažnije je bilo da Neša bude taj, jer je on bio sigurno za sve. On je bio taj čuveni faktor X i daži podelu kojima smo znali da će imati fantastičnu atmosferu u procesu. Da će brinuti o svima nama. Da će nas voliti. I da neće dozvoliti mistifikaciju. Ako si Neša, to je mesto i u raju.